Dobar dan, evo da vas pozdravim ovaj, svojim naše škole, naših stručnih saradnika. Znate koji je razlog ovaj, eto, danas smo se okupili. Ovaj, mi smo već imali jedan sastanak i vi ovaj, znate o čemu se radi, znate da je projekat u pitanju, projekat koji se realizuje u našoj školi. I ovo je samo jedna od aktivnosti ovaj, u okviru tog projekta. Tačnije, učenici petog i učenici osmog razreda će dobiti tablete i računare ovaj, koji eto mogu da koriste u svom radu. A ovaj, učenici osmog razreda će naravno nakon toga morati da vrate. Takođe i učenici petog razreda, s tim što će oni moći da koriste iste i u ovaj, šestom razredu. Neko dete. Kako je vaše ime? Zosim. Kasanović.